Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno-edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Ovde smo u hramu srpske gastronomije i boemije hedonizma, restoran Sinđelić ovde. Sat vremena dobre zabave, lepe hrane, lepog pića, zanimljivi gostiju, malo humora i kvalitetne muzike. Uživajte. Guča, guča, guča.
Meni je drago kad u emisiji Pod sjajnim zvezdama mogu da predstavim baš takve zvezde, a jedna od njih je, čućete kako peva, pa ćete videti kako to izgleda kad peva istinska istaknuta estradna umetnica, ona prava umetnica koja ne zna ni za jedan muzički fah. Evo ovde u hramu hedonizma Sinđeliću, stari prijatelj moje emisije, Merima Njegov. Merima, dobro mi došla. Hvala. Vidim, fino izgledaš, ne daš se? Nekad se dam. Nekad se daš, aha, ovo je dobro, ovo je prava provokacija. Super. Ali kad kažeš o hedonizam, stvarno kad si pomenuo gde snimaš Sinđelić, a rekao, tamo moram da odem, tako da je ovo prelepo. Molim te, ti si sad jedna od... dama, slobodna, nema tu prava. Pa ja sam uvek bila slobodna. Boga mi, od 45. Pa mislim da, da. Pa najlepša i najveća vrednost za čoveka je sloboda. Ali ono, u pravom smislu. Može da bude i udat, ali da bude slobodna. Sad ću da kažeš ovako, tvoj, pa paziš, pošto samo četvora si rala, samo pod navodnicima, četvora dece i tako držaj. Koje, jel imaš neki recept? Pa možda je to recept. Znate šta, naviknete maltene od mladih godina da radite 300 na sat. Izvanredne napore, što kaže. Da, da vam fali sat ili dva u toku dana. Puno puta sam pomislila, ja samo kad bi imala još sat ili dva da traje duže dan, da nije 24, nego 26. I onda kad ti navikneš tako, ti prosto ne možeš da se opustiš. Ja i dalje radim intenzivno. Ako nemam posla, ja ga nađem sebi, ali svakako meni je radost života u radu i sreća je u radu. A ako kažem da to što radim, da ja u stvari to volim, to je neodvojivi deo mog života, onda ja ne idem nikad na godišnji odmor. Da. Samo zato što ja uz rad, uz pevanje, ja uvek spojim po 2-3 dana možda da se odmorim, a drugo pevanje meni je odmor. Tako da idemo dalje. Super, super. Ovako, držiš se... Pored svih ovih trendova koje kakvih, od turban folkova, kako je pokojni Staniša znao da kaže, pa do ovih ti ostaješ. Pa ne znam, možda je to sreća, možda je to minuli rad, možda je to moj odnos prema profesiji, moj odnos prema publici. Zna da... Pa ja nekako čini mi se da imam sreću, da imam publiku koja me... poštuje i voli godinama. Prati i podržava. I prati. Publika zna šta ja mogu da dam i gde mogu da dam. Publika zna ako pravim koncert na Kolarcu ili u, eto sad u ovoj novoj dvorani, Kompakt dvorana ili Sava centar, ona zna šta će dobiti tada. Dobro, evo, baš sam malo pažnju, da sam čuo da planiraš i u Zagrebu, u Lisinskom. Dobila sam izuzetan poziv, što mene... kao nekog ko se osjeća ono i dalje, rođena sam u Jugoslaviji, osjećam se i dalje
Tako, ja sam bila pre mjesec i po dana u Makedoniji, festival Valandovo, davnih godina sam tamo nastupala i mnogo me obradao poziv da ponovo učestvujem na festivalu. Otišla sam i otpevala jednu prelepu pesmu o ocu, oče moj. Čak sam dobila i nagradu za interpretaciju, ali to je manje važno od toga što sam ja išla u Makedoniju da pevam. Pa sam zatim, evo pre dva dana sam došla iz Sarajeva, pevala sam na festivalu Iliđa 2018, pevala sam u revijalnom delu kao neko koje godinama učestvovao, maltene ime sam napravila tamo, iako sam rođena ovde. I pre izvesnog vremena sam i dobila jedan mnogo lep poziv iz dvorane Lisinski, gde ja inače već nekoliko godina nastupam na večeri Sevdalinki. Oni vole Sevdalinke. Verovatno veliki broj ljudi koji iz Bosne otišao u Hrvatsku, živi tamo i dolazi ta publika. Tako da radujem se što se na neki način mi odlazimo tamo i što dolaze kod nas. Nemam ništa protiv, naprotiv. Da li postoje moguće da se vrati te festivali u Beogradu? Barem jedan deo. Ma, mogu i festivali da se vrate, ali stoji jedna stvar. Treba naći pevače za te festivale. Onako je pravo. Jer, pa evo, uzmi nabroj neke pevače iz generacije kada sam ja radila. Mogao bi sada da ređaš i ređaš, dugo bi trajalo. A nabroj sad pevače koje bi ti pozvao da pevaju na festivalu. Na festivalu mora uživo da se peva. Sve ove generacije naše tu. Da. Nema više. Pa evo, ali mora uživo da se peva na festivalu. Kada sam čula da rade na playback. Ti si meni par puta poslala. Šta je s tom decom? Ja kod 2-3 ne mogu setim koju sam im poslala iz svoje škole. I to su odlično pevaju. Da, ima divnih mladih ljudi. Ali znaš šta? Oni su odlični pevači. Niko to da. Ali društvo im ne pruža šansu da oni naprave ime. Vi imate jednu Vesnu Dimić, to je unuka Radmile Dimić, koja odlično peva, koja nikako da napravi ime. E, sada lepša tema, muzika, u stvari najlepša tema i najbezbolnija. Da vidimo kako je bilo na Iliđi 2018. Merima u punom sjaju. Sa svim mladim ljudima, što je danas mnogo teže napraviti ime, teže je napraviti karijeru. Ne možeš ti da pomogneš? Nije lepo da ja kažem, ali moje deca su vaspitana normalno, kućevno, što kažu, vaspitana i ne mogu da prave ne znam, neke stvari koje su van muzike i tako dalje. Tako da, moja čerka Milica je bila pokušala, počela, ali ona je naišla u novinama na strašan otpor. Valjda je to tako normalno kad se dete poznatog roditelja. A valjda je prirodno da dete pevača peva, da dete lekara ide u lekare, da dete slikara i tako dalje. Međutim, nije ona to izdržala, ona je završila fakultet, sada radi. Možda će jednog dana da stekne više snage i više samopouzdanja nego što je to imala, jer teško imati samopouzdanje kad jedan mlad čovek krene da peva, onda priđe neko i dobronamerno kaže, ma ti pevaš, ali nije to kao tvoja majka. I onda to, zamislite, koliko je ona puta to doživljavala. Ja mislim da je sad svako roditelj da te dete pevaš. Ja želim, naravno, ali je čudno da neko sebi to dozvoli da kaže tako nekom
koja je na početku neke karijere. E, sad ovako Laguna, izdavačka kuća, saradnja sa mojom emisijom Stranđenja. Pazite ovako, ovo ćete meni iznenaditi jednu knjigu iz inostranstva, zove se Emocionalni vampiri knjiga. Kako se izboriti s ljudima koji vas iscrpljuju? A znam to. Fantastično. Evo da, da, to su to, ja kažem, vampiri u ljudskom obličju. Tako je. Ovo je toliko lepa knjiga za odmor, zlato, to ti poklanjam. Da, čula sam. Da, samo da ti kažem, ja zbilja čitam dosta tu literaturu. Slušaj, i radim na sebi. A imala si tu prakse nad koliko hoćeš? To ima. A ja stvarno sada kad vidim da me neko iscrpljuje, ja brzo to lepo prekinem. Lepo stvar, pa da, sigurno. Prosto ima ljudi koji ti crpe energiju. Da. Može li jedan umetnik pevač tvog kalibra da ode u penziju? Ne, ja nikad neću otići u penziju, naravno, ja primam nadoknadu za moj rad, imam nekih 37 godina radnog staža, posle 37 godina sam i ostvarila tu, kako kažu, penziju, ja imam i nacionalno priznanje za doprinos kulturi Srbije i to je jedno lepo priznanje, ali ne može pevač, ne može slikar, pa slikari najbolje slikaju u tim kasnim godinama. Kad se sve sabere, svoje iskustvo, emocije, život kad imaš iza sebe, pa mislim da onda najlepše možeš da pevaš. Kako da ne? A drugo, zamisli to, onog momenta kad sam potpisala to da dobijem penziju, da kaže, e sad ja više ne pevam. To bi nemoguće. Ti prvo, nemoj Boga da sediš kući i nisam taj tip. I da zevaš u televizor. Ne, tamo posla. Znaš, ti imali neko pitanje za mene? Za tebe? A znaš šta? Izvanredna je promena koja se desila kod tebe, ne znam šta je uticalo, ali davnih godina kada sam te ja upoznala i kada ti si radio nešto drugo, pisao si o pevačima i tako dalje, nisi se toliko bavio tom kulturom i tom čuvanjem tradicionalnih vrednosti. Verovatno je to došlo kod tebe sa godinama i tako, ali ti mi se reci da li sam ja to, ja mislim da sam to dobro primetila. Upravo dolazeći ovde kod tebe, ja sam razmišljala o tome koliko si ti... Zato se trudim da pravo si, hvala ti. Stvarno se trudiš. I to je tačno. I dovodiš velike umetnike, i dovodiš umetnike koji nisu nešto mnogo ni aktuelni. Jesno. Nego što nazivimo za naše bolje sutra i za našu decu, poruči nešto ovoj omladini, ovoj koji bi volili da pevaju, koji su u tim muzičkim školama i koji voli da snime i prvi CD i prvu pesmu, jednu poruku s tvoje strane. Pa šta bih rekla? Kolika žena koja je jedna istakla desetni umetnik koji ima baš karijeru za desi u nekoj drugoj zemlji, a ne u Srbiji, imala bi, sad bi pričali pro nekog bazena, najvjerovatno. Moguće. Pa reći ću samo kako sam neki moj životni put, pa ako neko hoće, neka to. Treba krenuti iz početka. Znači, treba upoznati prvo te osnovu, tu svoju pravu narodnu muziku, tu tradiciju na kojima su potekli naši roditelji, na kojima smo potekli mi, na kojima je i omladina potekla. Znači, prvo to sačuvati i na tome graditi sve ostalo. Zašto mi moramo da imitiramo kako izgleda neka muzika, ne znam, nekog velikog belog sveta? Okej, lepo je to, ja pevam širok repertoar, ali osnovno mi je u mojoj duši ta izvorna muzika, ti snimci trajni koje sam radila za fonoteku Radio Beograda, koji ostaju, što kažu, za vijek i vijekova. Mladi ljudi nemaju strpljenja da sačekaju da postepeno postanu popularni, jer veliki broj njih... Hoće odmah 10 stepenika. I veliki broj njih krene u ovu profesiju da bi bili popularni, a ne da bi trajali i da bi pevali to što vole. Tako da, okej, oni brzo naprave da budu popularni, ali pošto ništa iza toga ne stoji, pošto nema tu specifičnu težinu, rad koji stoji iza njih, onda to nestane. A ima mnogo dobrih pevača i mladih pevača, mi smo mnogo muzikalna nacija, i mnogi dobro pevaju, ali nekako pokvare svoj glas i svoj stil slušajući i praveći neke idole koje oni misle da treba da ih imitiraju i onda ostaju bez glasa. Pevaj svojim glasom, budi ono za što si se rodio, a ne da ti sada imitiraš nekog. Nema ništa od imitacije. Najbolje je i loš original nego neka dobra imitacija. Da završimo, znači budi svoj i radi. Budi svoj, ima i svoj put. Nemoj nikog da imitiraš. Kako je rekao još pokojni bazen Pavle Kozlovski.
budimo ljudi, to je najvažnije. A, pa to je divno. Merima, u tvoje ime želim ti puno zdravlja i tebi i tvoje djeci. Hvala. I da se vidimo, a vidiš kako može da se pričamo o nama. Naravno. I bez ikakvih tračeva, afera. Pa nema nikakvog razloga. Da, ja da. Samo brinem o sebi, a ne o drugim. Merima Njegomir, u emisiji Pocijajem zvezda, živjeli. U Sinđeviću hramu hedonizma, eto vidite kako izgleda pravi istinski. Kupite novi skandal. On spasava Kiju od Karleušinih napada. Milanu Stankoviću otkazuju pankreas i jetra. Anđelo preti. Teodora, ubiću te ako odeš sa njim. Skandal. Novi broj nedeljnika afera na svim kioscima. Irinej, patrijarh Srpske pravoslavne crkve. Milo je za Srbe gori od Pavelića. Afera otkriva. Lekari zabrinuti zbog debljine Šešelja, Vojo hitno na dijetu ili impotencija. Iz ugla državne bezbednosti. UDBA ponovo jaše. Potresna ispovest Mirjane Stanković. Rintanjem ulazi postala invalid.
Sestra me zaključavala u kupatilo kao životinju. Porodici Jocić sude već 8 godina, a opet su na početku. Naš život je pakao specijalnog suda. Doktor Todor, ko hoće zdravlje da čuva, mora zdravo i da kuva. Meso je više otrov nego hrana. Afera, najtiražniji nedeljnik u Srbiji. Vranjska banja, broj 1 u Evropi. Najpoznatija hiperterma starog kontinenta. Uspešno pomaže u lečenju svih oblika reumatizma, neuroloških oboljenja, posttraumatskih stanja, bolesti organa za varenje, ginekoloških i kožnih oboljenja. Iskoristite vaučer u banji broj 1 u Evropi. Informacije i rezervacije, kao i izrada vaučera na telefon 017 546 428. I zvanično najbolji. U konkurenciji 47 evropskih univerziteta, Megatrend Univerzitet najbolji u 2017. po odluci Nezavisne evropske agencije. Priznanje je dodeljeno 7. jula 2017. godine. Zvanično najbolji. U konkurenciji 47 evropskih univerziteta, Megatrend Univerzitet najbolji u 2017. po odluci Nezavisne evropske agencije. Priznanje je dodeljeno 7. jula 2017. godine. Kupite novi skandal. On spasava Kiju od Karleušinih napada. Milanu Stankoviću otkazuju pankreas i jetra. Anđelo preti. Teodora, ubiću te ako odeš sa njim. Skandal. I zvanično najbolji. U konkurenciji 47 evropskih univerziteta, Megatrend Univerzitet najbolji u 2017. po odluci Nezavisne evropske agencije. Priznanje je dodeljeno 7. jula 2017. godine. Stalno gledam tvoj Rubrika Smeh je lek, novi lepi aforizmi naših majstora humora. Jedan narodni poslanik podno je ostavku jer je uhvaćen u krađi. Na njegovo mesto doći će drugi koji još nije uhvaćen. Izvozimo samo pamet, a mogli bismo i glupost. Imamo je mnogo više, a po kvalitetu ne zaostajemo za najvećim svetskim glupostima. Bivši muž Goce Tržan podneo je zahtev za promenu ličnog imena i prezimena. U buduće će se zvati bivši muž Goce Tržan. Gajimo mržnju. Njome možemo da hranimo pola Evrope. Kod nas je pravda kao fudbalska reprezentacija. Retko kad pobedi. Loša vest je što je gradonačelnik Leskovca
utvrdio da pojedini zaposleni u gradskoj upravi tokom radnog vremena gledaju porniće. Dobra vest je što su to mahom iskusni službenici koji svoj posao mogu da rade i levom rukom. Žale se čitaoci da ne znaju gde u novinama prestaje istina, a počinje laž. A u stvari je vrlo jednostavno. Istina prestane kad ih otvoriš, a počinje kad ih zatvoriš. Čute dok zora ne svane. Dođi mi, dođi, draga ne. Čekat ću te dok zora ne svane. Beogradski mali pijac potopila Sava. Mog dragana, eto tako, zabolela glava. Preleteću, preplivaću i Dunav i Savu, da izlečim mom draganu glavu. Ej, dođi, lolo, ej, dođi, lolo, lolo. Pogledajte, ovo je jedna kulturno-prostorna zajednica Srbije, jedna godišnja nagrada iz kulture. Pogledajte ovo, to je čuvena zlatna značka, što kaže KSZ iz Beograda, zlatna značka, a Nadeždi Rodić, Nadežda, mnogi reći pomisli koja to beše Nadežda Rodić, a kad kažeš Nađa Rodić, evo je ovde, ne, pogledaj kako živi, Nađa, dobro bi došla. I čestitam ti novu lepu nagradu koju si zaslužila. I ovo je ovde gospodin Alek Rodić, nešto poznato prezime, a nije ništa slučajno u ovoj državi sve. Nema ništa slučajno. Alek Rodić, inače, dramski umetnik, Alek, dobro mi došao. Bolje ti našao. I on je upravnik, da kažemo, direktor dečjeg pozorišta Duško Radović. Hvala Bogu da imamo još uvek da dobro radi. Kako nam je kultura i kakvi su realiti i sve ostalo, vi dobro radite. Dobro, odlično. Jeste zadovoljan? Naravno. Naravno, radi se puno parom. Dobro da je neko zadovoljan. Ja tako. Nađa, ti si izdala i sad ovako, gdje da počnem prvo? Prvo je izašla tvoja knjiga ovako, Život na dlanu, Nađa Rodić, pogledajte. To je jedna autobiografska knjiga da je prikazano na najoriginalniji način tvoju borbu kroz život, da si jedva ostala živa, ali evo, kad pogleda čovjek posle svih muka, evo i sad nasmijana, još uvijek peva, a što je najinteresantnije, pogledajte ovo, Život na dlanu, ispričana priča, autobiografska, fenomenalna, čak može da se dramatizuje, samo kad bi se malo, da ima neko para, da se to sve lepo se napravi, jedna sjajna drama, mi to je životna drama živista. A ovo je Nada Rodić, pokazuje se oblaci u samoći plaču. Pogledajte, od kad se baviš poezijom? Pa ja sam ranije napisala dosta pesama, pa sam se onda dala na pisanje ovog romana. Inače, nisam imala vremena, nisam mogla da mislim, kad sam ovaj napisala roman, onda sam nastavila da pišem pesme. A nađu, je li još uvek ovako zapevaš negde osim? Pa kako da ne? Pa zapevam i za svoju dušu i u kući i kad imamo neko slavlje, onda ja i Alek zajedno. Kako to izgleda? Dobro, jel? Lepo kad se nazdravi, jel? Pa talentovana majka, onda talentovani sin, podrazumeva se i da nam ovde izgleda odlično. I cela porodica smo umetnička, tako? I gospodin Strahinja, isto tako. Jeste, i čerka, Sandra.
tako. Kompletna umetnička kompletno. Paradiza. Kompletno. Da li se, Alek, po tvom mišljenju, ti si itekako kompetentan da to kaže, da li se dovoljno bavimo najmlađim? Proveti uopšte i u... Vrlo dobro Turi, pitanje. Vrlo mediju. Dobro pitanje. To mi pitanje nikad niko nije postavio, ovo je sjajno pitanje. Pa ja znam. Da. Ja znam da, da se ne bavimo, ali da li se dovoljno bavimo mlađima, kad čovjek pogleda, prvo svako bi normalno rekao ne. Jer smatram da uvijek možemo da se bavimo više, kao i u svakom poslu kojim se bavimo, smatramo, bar bi trebalo da, da smatramo da možemo bolje. Mi se u pozorištu Duško Radović zaista trudimo da se dovoljno bavimo. A da li je to dovoljno da ostavimo onaj znak pitanja, zaista ne bi znao to da govorim. Možda bi početni, onaj inicijalni odgovor bio ne. Da. Jer uvijek možemo bolje i uvijek možemo Evo, više. Evo ja znam, jedino je preživjelo, namjerno ponavljam, preživjelo. Politički zabornik još uvijek eto izlazi, ja sam kao dete, da. Svi smo ga titeli hode, hvala Bogu da je dobro. Međutim, danas na neki način nacionalne televizije znamo šta je nacionalna frekvencija, da je mora računamo. Drugo je kad su to kanali, mi umjesto, pre je bilo prepodne dečiji program, pa su bile koliko je bilo sjajnih emisija za decu. Pa se znao kad je crtač, pa se to čekalo. Pa na slovo, pa bilo, pa je bio kockica. Pa veliki pa je, odmor. Pa ma sve je bilo Raša Popov, sjajne emisije, yes. Timothy Byford. Yes. To je bilo toliko, a da ne pričamo o pesmi i Duško Radović i Ršom i sve ostali, pa i posle toga i Minja Subota. Yes. Već sam sad naređao svega što nema. Ne, i što fali. Fali. I Boško Buha, isto skidam kapu, sam išao kao dete, tamo nije bilo Duško Radović, bio živ tada. Što se tiče same televizije i samog tog nekog repertoarskog zaokreta, pa vjerojatno zbog ove tehnologije, zbog svega, malo su i crtani filmovi kao forma, više nisu kao Tom i Jerry. Ne, nisu ni onako više slatki, ni edukativni, ni sve ono na što smo mi navikli. Tehnologija ima svoj udeo u svemu. A što se tiče pozorišta, o tome mogu da govorim, i mislim da sam dovoljno kompetentan za to. Dečiji pozorište u Srbiji, produkcija je dobra. Čak u posljednje te 4 godine beležimo rast hiperprodukcija je u svim dečijim pozorištima, znači da se pravi radi dosta naslova, da rade novi neki, mlađi redite, dolazi neke nova sveža krv i mislim da je to dobro za naše najmlađe. Nađo, kako razvije danas glumac jedan slobod, mi sad skupo. Ti si sad u penziji, tako? Yes. Ali... I 33.000 mi penzija. Bogato, bila... bogato, je li? Iako su bila prva. A zamisli kad stigne prvo lova, pa... Do krova. Ja sam 2 dana plakala, Draško, kad mi stigla rešenje. Pa sad su malo nešto povećali, pa su oduzeli, pa tako. Pozdravljam naše pijeva, znajte što tako sa Vladića, raditelja. Pa ti si ja. Uvek kod njega u... Yes. Na, to se stalo i ne prizira. I mislim, popularna sam stvarno postala zahvaljujući njemu, njegovoj seriji, također i Alek, imali smo jako lepe uloge. Da, ali eto i on je sad, to kaže, na velom klepu su svi ovi reditelji koji nemaju neke veze. Možda će ići nešto. Izgleda da se i politika umešala i u kulturu. Jer je Alek, šta kažeš, ti partijski čovjek. Šta znači partijski čovjek? Jesam, pošto ja pripadam jednoj jedinoj partiji, uvijek sam pripadao, to se zove pozorište. Pozorište. I to je jedina partija koja mene zanima i ja smatram da direktori pozorišta, jer mi više nismo upravnici, mi smo direktori, nekada smo bili upravnici, danas upravni odbori upravljaju, a direktori rukovode. Smatram da je naš osnovni zadatak da se bavimo onim za što smo se školovali i u ostalom što je osnovna primarna vokacija, to je teatar. I mene teatar zanima, posebno teatar za decu i on je deo koji ti znaš čime se također bavim, to je lutkarstvo, tako da to pokušavamo da radimo na najbolji mogući način, a političari neka se bave politikom. Ni najmanje. Da. I kažem, političari neka se bave politikom, a mi pozorišni radnici da se bavimo pozorištem. Ako nemaš šta da šuška u džepu, ne možeš da se ni baviš. Vremena za kulturu nikad nisu bile srećne, današnje vremena se ne razlikuju mnogo. Uvijek je za kulturu bilo malo manje para nego za neke druge, ali mi smo s tim navikli sad. Ili odustani, pa idi radi nešto drugo, ili uživaju privilegiji da se baviš svojim poslom koji se zove umetnost i da stvaraš i radiš ono što voliš. Sad ćemo čuti malo Oblaci, sam lepo kako Oblaci se moći plaću. Ko je ovo naslika? Žika Petrić, Banja Lučki slikar, znači naš veliki prijatelj. Jasne. Lepo reće, Nađa, kako kazuje svoju poeziju. Neću da mi duša bude mlitava. Telo može,
a duša nikako. Ne sme da se isušuje, okoštava. Bez hranljivog soka mlitavi. Ne sme ni da gnjecavi. Otupeće. Bojim se. Ne dam da mi se otme. Pipam je. Uplašim se kad mi omekne. To je polako odumiranje. Mic po mic još nešto i gore. Bože, dragi, pomozi da je negujemo, izlečimo. Šta ću bez duše? Da lutam bezglavo? Mogu ja da se istanjim? Ona ne sme nikako. Mora da je sa mnom uvek tu, moj oslonac. Čvrsto da osjećam. Dušo moja, ostani stamena, samilosna. Ne napuštaj me. Evo, Nadju smo čuli. Jednu ovako lepu, kratku priču, vrlo zanimljiv roman, ovako, Metak se zove, ovako, izvolite, ovo je za Nadju. A ovako, da li je autobiografska ili ne, vidjeti, Škola za delikatne ljubavnike, Svetlana Slavšek, ovako, dobitnica, pazite, dobitnica nagrade. Za delikatnog ljubavnika, izvolite, gospodine. Hvala najlepše, što imate tako lepo mišljenje o meni. Kako ne? Pričao si mi sve to u kafanu, u piće, i onda ja ću sad ovako. Dobro, dobro, odlično, slažem se. Vrlo rado prihvatam poklon, da. Ja sam oduševljena ovim ambijentom. A da? Ja nikada nisam bila ovde, ali je bio fasciniran. Ovo je najlepši restoran u Beogradu. Ja stano gledam, razgledam. A čovjek je čačanin. Božanstven. Sve je manje pravi kafan. Ja kad čujem neki beton hal, čuj beton hala. I onda pazi, ti sad beton, pazi, ovo je akustika najbolja, kamen, drvo. Evo ovdje kad progovoriš šešta akustinu, se čuje. Evo moj čovjek koji snima, on ti je Rata Blagović, on je majstor, ekspert za harmoniku. Sada on zna šta je ovako, akustika. A oni u beton halu, kažu, to je, pa kao svira muzika u beton hali. Možda zamislite sad neki, da sviraš Starogradsku, donesi vino kad smeti u beton hali. Bumnja. I to je kao restoran, to je in restoran. Znači, on ti donese ovoliki tanjir, jedno 100 grama mesa i naplateno i 2000 dinara. I beton još. Beton, a sve što smo, ali kako si odmah videla ambijent, kako je lepo. Baš je ono romantika, baš prava. Ne može da uđu, pijance ne primaju ove. Ove pijance, to se ne prima ovdje uopšte. Ne može da uđu. Znači, nivo je. I ovim gačicama, ne znam, to kad vidiš. Ja mam posto. Dobro, Nadja, jel trenutno pišeš nešto novo? Sad sam ovo završila i nastavljam drugi roman. Da, tako? Da, do pola sam stigla, ovo mu je malo zamajalo, pa se nadam da ću i taj da izgubiti do kraja. Pa ne, ovo je ozbiljna priča, lepo napisana, ali ovo je već nešto drugo. Da, to je već nešto. Ti kao pesnikinja, boga mi, sjajna. Nađu, znači, još ti se sada, boga mi, nadmašit ćeš i mnoge glumce i desanku i svakog. Sve i pišeš i prozor i pojeći. A ja bih volao ovako kao jednom direktor, obično dolaze direktor, sve to ovako, ovako, ovako direktora možda samo nađete u dečijem pozorištu, tako? Jesi. Tako je. Pošto evo, deca, čovjek se nađe kao dete i umre kao dete, to znamo svi, tako? I, Alek, ovako da poručiš nešto najmlađima i ovako roditeljima, ovako direktno. Dođite u malo pozorište Duško Radović na Tašmajdanu. Mi se nalazimo u staroj, novoj, renoviranoj zgradi. Predstave su nam svaki subota u 17 časova, a nedeljom u 12. To je ono da vas pozivam. Vidjet ćete sjajne predstave. Imamo trenutno na repertoaru 27 predstava. A ono što također hoću da poručim, ljubav. Svima nam je ljubav potrebna. Volite se ljudi. Olio ne ide zlav, kako rekao se vidjeti. Olio ne ide zlav. Kako rekao se vidjeti, pa posle... Alek. Alek, lepo si rekao i ja sada kažem, želim puno uspeha. Hvala. Jer mogu ja samo nešto na kraju da kažem? Možeš. A moj moto je, posle moje te bolesti, nećemo o njoj da pričamo, ništa nije tako crno kao što je nebo plavo. I svima treba oprostiti. Tako je, tako je. Dobro. Nađe svaka čast, slažem se s tobom u potpunosti. Mi se je pocijajan zvezda, restoran Sinđilić, kao što je rekla Nađa, da je sjajan i idemo dalje.
Nisam nikog ni ojadila, ni udarila nisam, ne daj Bože ubila, a iskosa me gledaju, merkaju da li sam cela ili naprsla. Hoće da me odlome, pa zale me. Klonim se od pogleda iskosa. Iskosa nije pravo. To je tu negde tek vidljivo sa strane, nejasno, muljavo. Ne otvore se oči dovoljno. Ne usmere se iskreno. Iskreno je pravo u zenicu oka ciljano, bez greške poslano. Klonim se zluradi pogleda, ali ne vredi. Probodu me, a to boli. Dan za danom tako. Ne mirujem, ani srce moje. Nema naš čovjek šta da donira od organa. Džigricu mu pojela deca, bubrezi otpali kod privatnika, jetru naglizla rakija, srce ukrala bivša žena, mozak zaribeo, a M, tačkica da, nikad nije ni imao. Gde izlaziš subotom uveče? Na terasu. Donald Trump se razljutio na Crnu Goru, kao da su mu Crnogorci ležaljke i suncobrane iznajmljivali. Izgradnja stanice Prokop, Beogradskog metroa i koridora 10 počela je u prošlom veku i u prošlom milenijumu. O tome postoji materijalni dokaz, a ima i živih svedoka. Kad je vidim na balkonu, poznajem je po silikonu. Plata je najefikasniji dijetetski proizvod. Od danas do sutra živi onaj koji sutra nema. Ovog leta hit je bio Zadruga, Kija. Neki reperi napunili, sarajevski reperi napunili Taš. Pa je nacionalni stadion, evo, stiže nam sad skoro, pa je hit bilo svetsko prvenstvo. Pa je sve, ne znamo više šta nije bilo hit. Niko da pomene, kao i uvek, naše mlade, pametne, prepametne ljude. Pa onda kaže, izvozimo mlade u svet, to nam najbolje ide. Kaže, bruka, kao i uvek. I kad pričamo o toj bruci, ili ti bruke, kako god hoćete, opet su naši mladi matematičari, opet su doneli medalje i sjaset nagrada iz matematičke gimnazije. I ko drugi da dođe ovde kad su se mladi razbežali, nego čovjek koji je ceo život proveo u matematičkoj gimnaziji, prvo učenik, pa posle profesor, sve i direktor sad ovog godine, gospodin Srđan Damjanović. Srđane, dobro mi došli. Dobar dan, hvala. Ponovo osvajamo nagradu u svetu, naš mladi. Stvarno pokazujemo da je ova Srbija prebogata sa pameću. I opet to prolazi tako. Jeste, to je moja stara teza. Mi imamo zaista decu talentovanu, vrednu, pametnu, ali im se ne posvećuje dovoljno pažnje. Nekako nam je centar u nekim perifernim stvarima. I što mi u školi, ne mislim samo u matematičkoj gimnaziji, uopšte u školama pokušavamo da decu uputimo na pravi put, na prave vrednosti. Šta to sve vredi kad su oni sa svih strana bombardovani, evo, upravo tim velikom braćom i zadrugama. Nemo više da brate, sad je zadruga, sad su parali. Sestre, šta su, ne znam ja. Ali je to na naslovnim stranama svih novina. Umesto da deci primer budu, eto, njihovi vršnjaci koji su dostigli neke najviše svetske nivoe, zahvaljujući upravo svom radu i talentu. Da, umesto da malo tu decu kad dođe ovde, pa da ih malo pokažem u svim medijima ko su, kakvi su, da ih ljudi prepoznaju na ulici. Sve oni tako osvoje nagradu, pojave se jedan put i šta ja. Evo, mi se danas čujemo, pa kad dođu, oni dođu, skupio se. Sve to tako ide s mena na uštrb. Nažalost, tako je. A vi posljedate, vi koliko imate, jer se zna koliko ste doneli, recimo, matematička gimnazija u istoriji, donela medalja, priznanja? Na do sada održanim međunarodnim takmičenjima, 50 godina postoji matematička gimnazija, preko 500 medalja. Svaka od tih medalja, to je veliki uspeh, jedan ogroman rad. I u Srbiji. I za vreme Jugoslavije, i za vreme Srbije. Do sada, eto tako da kažem, najveći uspeh je bio 74. godina, kada su dva naša tadašnja učenika, u vreme SFRJ, osvojili dve zlatne medalje na takmičenju naučnom, na matematičkoj olimpijadi naučnoj. I to se nije ponovilo do ovog leta, do 2018. Ovo novi uspeh da pomenemo sada? Jeste, ta je matematička olimpijada, to je jedno najveće matematičko takmičenje. Kada to imate u vidu, treba, možda ljudi ne znaju, to učestvuje preko 100 zemalja. Dakle, sve ozbiljne svetske zemlje, osim onih minijaturnih, sve one šalju svojih
6 najboljih matematičara i onda se oni oprobaju, 2 dana se rade izuzetno teški zadaci, boduje se i prave se rang liste. To je, matematika nije neki sport kao, ne znam, neki retki sport gde se nekoliko stotina ljudi ili hiljada na celom svetu bavi. Matematiku rade đaci u svim školama, svuda na svetu. To je sigurno nekoliko milijardi dece koje uče matematiku. E sad, među tih nekoliko milijardi dece biti najbolji, to je nešto što je teško uopšte pojmljivo za naše uslove. Jedna Kina ima sigurno na desetine miliona dece koje se bave matematikom aktivno, a mi nekoliko stotina. Pa eto, uspevamo da budemo ravnopravni sa njima, to je skoro neverovatno. To je skoro neverovatno. Kad stalno isto ponavljamo iz godine od godine, evo vi ste pričali Srđane i ranije i da su nam sada nešto obećali ovog leta za... I sve tako ostaje na obećanje. A naš narod je stalo neko obećanje, ludom radovanje, jel? Šta da kažem? A ja prvo, pre nego što mi odgovorite ono pitanje, da poklonim jednu knjigu, Daška kuća Laguna, poklonim knjigu mojeg gostina, da vidite kako se izbaviti sa šefovima i kolegama koje vas iscrpljuju. Jedna fenomenalna knjiga, Emocionalni vampiri na poslu, stigla nam iz inostranstva. Mislim da nije ovo što... Divno, hvala vam puno, to će mi dobro doći. Jer problemi na poziciji direktora nisu sa đacima koji su izvanredni, nego je to obično sa nekom administracijom, birokratijom, ponekad i sa nekim roditeljima koji umeju da budu preterano ambiciozni i tako. I sada mi odgovorite na ovo pitanje, tojim obećanjima, koji vam, sigurno vam se rame odvalilo od obećanja. Pomenuo bih 2 obećanja koja su više decenijska. Jedan je dom za učenike matematičke gimnazije. To je obećan još pre nego što je škola osnovana, pre 52 godine. Mi imamo veliki broj izuzetno talentovane dece. Sad koliko ih ima? Pa sad trenutno ima stotinak otprilike koji su van Beograda. Ne govorim uopšte u gimnaziji. A ukupno imamo 500 učenika. Od toga negde oko 100 je svake godine iz unutrašnjosti. Je talentovane deci ima svuda, i u Subotici, i u Vranju, i u Novom Pazaru. Dolaze kod nas, prilično loše uslove imaju, nemaju uslove za rad, bore se, muče se. Nemaju novac, naravno, za neke privatne stanove, to je iluzija o tome i razmišljati. Smešteni su u domu sa učenicima iz drugih škola, koji imaju druga interesovanja. To nije veliki izdatak. Ja mislim da u Beogradu postoje brojne zgrade koje su napuštene u vlasništvu države s kojima ne zna šta da se radi. Ne samo to, govorim kako žive ti mladi ljudi. Oni se predaju na oci, teško žive. Vrlo teški uslovi. Vrlo teški uslovi. Sama ta činjenica su odvojeni od kuće, od roditelja, a da ne govorimo kada pomislite da su recimo u 4-krevetnoj ili 6-krevetnoj sobi, da ne misle radni sto, kako i kada da uče, to je... A imaju želju i volju i veliku ambiciju. Ovo baš nikako optimistički ne zvuči, ako smo ovo videli smo se da to pohvalimo, da se ipak čuje malo, da ne postoje samo reality show i ne znam koje kakve gluposti, nego da ta omladina, da nije sa omladina, niste stvarno ima omladina koji treba pomoći i treba i matematičkoj gimnaziji svima edukatorima u omladine, da Srbija bude bolja i da ne čuje sve samo o nama sve najgore. Upravo je tako, oni su ti koji šire i o Srbiji. Znate, kad se pojave tako neko veliko takmičenje, pa budu bolji od Francuza, Engleza, Nemaca. To je skoro nevrovatno. Skoro nevrovatno i onda sa divljenjem ih tamo dočekuju i čestitkama, a da ne pričamo kako veliki svetski univerziteti pažljivo prate, za razliku od naših, pažljivo prate taj rad i odmah se nađu, naravno, ponude, dobiju izvanredne potencijale na gotovom. A što je najsmešnije, dobiju džabe. I besplatno. Jer razumijem, kad kupe inostranog fudbalera dobro ili neko stručnjak, ovde dobiju eksperta. Upravo je tako. Evo ja, Srđane, ja ti želim sve najbolje tebi u matematičkoj gimnaziji i svoj toj omladini. Čućemo se još u to ime. Hvala. Hvala. Živjeli da budu neka bolja vremena. Za bolja vremena i za bolju Srbiju. Hvala. Nadamo se da će čuti ovo oni koji trebaju, oni koji odlučuju o prosveti, o onome što nam je vrlo važno, isto toliko koliko i zdravstvo. Bez prosvete i bez ovakvog podmlatka neće nam biti bolje. Nema budućnosti. Ne. Živjeli.
duša među zvezde, među anđele. I ne brini za neke od ti zvezda, ona gleda, ona čuva te. I prati svaki korak tvoj, svaka tvoja suza je voli. Ne može te držati za ruku, ali dalje će beskrajno da te voli. Kada ti je teško, pogledaj u nebo, vidjet ćeš osmeh najveći. Nećeš biti sama pod ovim nebom nikada, tvoja dobra duša za tobom je ostala. Jedna dobra duša među zvezde, među anđele. I ne brini za neke od ti zvezda, ona gleda, ona čuva te. I prati svaki korak tvoj, svaka tvoja suza je voli. Ne može te držati za ruku, ali dalje će beskrajno da te voli. Kada ti je teško, pogledaj u nebo, vidjet ćeš osmeh najveći. Za tobom je ostala tvoja dobra duša, za tobom je ostala. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda, Hram hedonizma, restoran Sinđeličkog gazda Mike Avramovića. Sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali. Još jedna pesma lepa za kraj, kako je rekao moj učitelj i legenda, Minimax, nikada bolji od njega se neće roditi. Ćao, nema više. Uživajte. Vidimo se za 7 dana. Sam sreć.
kućan, uskoro ću da se vratim. Ako znate, kad za mene majka pita, recite joj već odavno, on ne pije i ne skita. Recite joj već odavno, on ne pije i ne skita. Pričajte majci mojoj da sam tužan i da patim. Recite joj da sam srećan, uskoro ću da se vratim. Recite joj da sam srećan, uskoro ću da se vratim. Istina će moju majku razboleti, ako čuje kako pati, ona neće prevoleti. Ako čuje kako pati, ona neće prevoleti. Ne pričajte majci mojoj da sam tužan i da patim. Recite joj da sam srećan, uskoro ću da se vratim. Recite joj da sam srećan, uskoro ću da se vratim.